Andrei se brzo oslobodio. Ajde, ovaj mali tu. Mija. Vidi Mija. Mija. Juriš lopticu, Mija. To Bleki samo juri lopticu. Pa i Mija. On se i Mija ponekad. Da. Maca je ta. Mija. Šta je bilo, Mija? Bleki, dođi vam. Kako se zove sestra, Andrej? Anđela. Anđela. Anđela, pa ti se zoveš kao i moja unuka. Opet si pokupila čičkove. Ja, isto moja unuka se zove Anđela. Šta je bilo? Ima što imaš lepo ime. Mnogo lepo.